Ali idemo u berbu, drugar me pituje. Kaj da li će da krenu, ništa još ne čuje. Reko bre, ja sam čul, kreću bude 1. jul. I dobru cenu će da plate. Da li je tačno, jel to je mlate, al čim čujemo, otodimo brate. Koji ne zna, jel neobavešten. Knjaževac na takav teren smešten, najbolji smo tu i tačka, mislim okolina knjaževačka. Nemoj ti niko i laže, imamo najbolje plantaže. Svi redom sak nek čuju, rađu se višnje, pa se racepuju. Beru se po ravno, pa tam po Štipinsko, i ovam poblizo i gore po Crvensko. Onda Kamberčinovci na onoj vetropičinu, po Valevci po Kaličinu, i taj se sva jurnjava u Zubetinci završava. Ali kad zapevu pevci po Valevci, nema šale brale, traktori se pale i od sve strane znači pristizu berači. U pesmu imam plan da opišem radan dan. Polagačka, svi se vlače dok u traktor se nakače. A kad stignemo pa višnjaro paze, ova još ne ni stanulo ni bi da slaze. Od muku se samo leknem, jel za gajbek voda reknem. Rečenicu ću đavola da najem bolju, samo što se ne iskolju. Pa na grnu pa se sjate, na tam se preticaju. Redovi se svi uvate i gajbe se namicaju. Kroz višnjar se gazde dere, kod mene se gajbe mere. Alo ljudi, jel me čujete, al nemoj preplanjujete. Odlično ga ljudi svate, sve i plne vrovate. U toj vreme i gazdarice dojde na nervoza ljudi projde. Oduševe se u momentu od džibanicu razgovetnu, u šišence jedno natoče i rećicu koji oče, a poposla kad opeče, pivo ladno kozmiče. Znam jedan put, razruca se moj drugar, svi se čudu u višnjar. Ode gajbeča donosi, navalil se koda kosi, svude redom umazal se, neku sruće raskimal se, a pozna ga i pohod, nasisal se kako obod, pa za spalu ladovinu kod je nio resi, tako da se svašta na čoveka može desi. Da se pobije, da se napije, neći od merdevine padnu, nekom gajbu ukradnu, mada se sak ljudi utrenirali, da im gajbe ne bi krali, kad ne može na njih da motre više, okaju gazdu, ej, de da se popiše, tako da će preče gromu višnjar da dzadzene nego gajba da nekom se mazne. A kad krene da popisuje, čuje se, ovamo, ovamo, ej, de ove ja dve samo, e, to je svi čuju, kad se gajbe popisuju, a kad neći za prazno pituje, ni disanje se ne čuje. Naprimjer, čovjek neći kaže, kude sak za prazne dim, ovaj ženetin ovde ima 10, a ja treba da se dim. Gazda će donese posle, al kad okada dava ja tak beo jel, i tu se žena da oglašava, e što si tak ne si uzel. To je bre, i šibicu ti ne bi dalo klečku, što rekal moj čiča postrašno od mečku. Ali imaju oni ja brale što vole da se našale, dojdu da porade, pa koliko zarade. I svaći si dan takav nekakav, malko nasmejanje, vrevu i okanje, a kad se završi i kad ne isplate, traktori i kamioni kroz varoš prolate, pošto se povišnje ponegde i šljoka, i svako vozilo uvek neći oka, pravilo ne pravilo, tako i si je vala, u svako vozilo po jedna budala. Neprijatno se svaka i muka pregura, i denje u višnje prava avantura.